Evropska unija i dalje nema odgovor na migrantsku krizu. Evropska unija mogla da finansira izgradnju centra za prihvat azilanata i to čak njih 400.000 baš u Srbiji. I Srbija se suočava sa ovim problemom, a kapaciteti su skoro popunjeni. Zaista ja verujem da sam ove čuo, ali mi teški, da je to neka dezinformacija.